svega značan će juče održan, u stvari ja bih rekao da juče bio veoma značajan dan za Srbiju. Održana je najpre sednica predsedništva Srpske napredne stranke, potom se, što su svi čekali, predsednik Aleksandar Vučić obratio javnosti i rekao dosta toga što je interesantno. Ja vas razumem kao političara visokog rejtinga u ovom trenutku s obzirom i na vašu karijeru kao gradonačelnika, ali evo i sada visokog funkcionera Srpske napredne stranke, člana predsedništva i tako dalje. Dakle, pitam vas kao nekoga ko je saradnik u ovom trenutku ljudi na vlasti. Kako ste doživjeli? Pretpostavljam, to je jedna od prvih vaših onako malo vrućih sednica predsedništva ili prvo? A nije prva sednica predsedništva, na nekoliko već učestvujem, ali juče je trasiran neki put Srbije u narednih nekoliko godina, u narednih godinu i po dve, i govorilo se o koalicijnim partnerima i o tome šta će vlada Srbije u narednom periodu raditi i da li su potrebni parlamentarni izbori 2022. godine uz redovne predsedničke i uz redovne beogradske. Dakle, prevagnulo je mišljenje da su potrebni, jer se mi sada suočavamo sa teškim izazovima, pre svega sa tim da će ova kriza sa COVID-om trajati najmanje do proleća naredne godine, a možda i cele naredne godine, da će vakcina protiv COVID-a biti dostupna verovatno tek od proleća, i to najpre za najugroženije grupe, i verujem da će Srbija među prvima dobiti podršku da vakciniše svoje ljude, što sve znači da će se i u ekonomskom smislu i u političkom smislu stvari odvijati pod okolnostima koje nisu uobičajene, i zato je neka odluka da se za godinu i po dana ponovo izađe pred građane i da se proveri poverenje građana, da li je vlada koja će biti izabrana dobro radila, da li je dala dobre odgovore na krizu COVID-a, na ekonomske izazove, na političke izazove, i mislim da je to zaista vrlo nego korektno i pošteno. Znači, neko možda osuđuje to zašto izbori vrlo brzo, pa evo zato što rade ljudi u kriznim vremenima, treba napraviti dobre rezultate i možda je mudrije sakriti se pa čekati ceo period od 4 godine, ali je ovo hrabrije i poštenije. Korona jeste to što je veliki problem, ali život mora da se živi, tako da sve ove poruke i one 6 tačaka razumem kao nešto što treba da bude jasno ovom narodu, da mora da se ide napred, da su postavljeni određeni visoki ciljevi i da sve to mora da živi u praksi. A ovih 6 ciljeva su maltene za mandat duži od godinu i po dana, vi treba da ih ostvarite za godinu i po dana, da brinete o zdravstvo stanovništva, da ostanete vojno neutralni o tome da sami odlučujete o sudbini, da vodite računa o situaciji na Kosovu, da pored toga ekonomija napreduje. Dosta teški zadaci, oni koji će biti ministri u novoj vladi, ja im želim svu sreću. Aleksandar Vučić je poručio ministrima da mora da rade 24 sata, da mora da se podigne nivo tih aktivnosti, ali ja sam to razumeo sad kada je govorio ministrima da on misli na sve funkcionere koji treba da kako ste vi to doživali kao gradonačelnik, ali i kao političar? Pa naravno, svi na svojim pozicijama treba da radimo još više da bi razvijali naše sredine. Ako se razvija Pirot, ako se razvija Loznica, Valjevo, Knjaževo, Zaječar, ako se, ne znam, razvija Beograd, razvija se cijela Srbija. Dobro, da tako kažem, dodati neki domaći zadaci, vojte računa, dolaze novi izbori. Jeste tako doživjeli vraćajući se nazad? Ja sam doživio to kao što ste vi rekli. Dakle, dva metoda u ekonomiji ili u nekoj strategiji postoje: top-down, od vrha ka dole, i down-top, od dole ka vrhu. Ako oba smera rade dobro i funkcionišu, onda će sve biti u redu. Kao što vidite, na primjer, što se tiče COVID-a, situacija u Pirotu je zadovoljavajuća u proteklih mesec dana, što ne znači da može da eskalira, znači stalno treba da budemo na oprezu. Situacija u ekonomiji je zadovoljavajuća, što ne znači da možemo da kliznemo u problem, stalno treba biti na oprezu i raditi. Dakle, to su stvari: raditi na zdravstvenom zbrinjavanju ljudi, na obnovi bolnica. Evo, u toku je kod nas javna nabavka za obnovu prve faze naše gradske bolnice,
izdvajamo sredstva preko Kancelarije za javno ulaganje i to će biti osavremenjena bolnica. To je takođe jedan od zadataka za naredni period. Vi, ja ćemo o svim tim detaljima iduće nedelje razgovarati u presingu, ali vraćam se na ovo što je u ovom trenutku, da tako kažem, top vest. Ta poruka da će izbori biti ranije, pretpostavljam da će razmrdati i lokala. Hoće, svi treba da rade, dakle, to je neka tenzija koja treba da postoji, da se niko ne opušta. Kad neko ko preuzima ministarsku funkciju i zna da za godinu i po dana mora da pokaže rezultat, teraz će ga da radi brže, intenzivnije nego da ima 4 godine. Obično je neki period, znate, ono 100 dana da se prilagodi funkciji vlasti, sada će verovatno od njih biti zahtev i da odmah od prvog dana pokažu rezultate. Sad moram da vas pitam, na kraju krajeva vi ste napravili rezultate i znate politiku. Da li ste razmišljali o tome, aha, izbori će 2022. godine, pokušat ću da u taktici, u načinu rada još neke stvari dodam ili da neke projekte dodamo nove. Da li ste razmišljali, hajde, samo jedna noć je prošla, o nekoj novoj dodatnoj taktici, o većoj disciplini, o pristupu, sigurno ste uočavali? Ono što je dobro za Pirot, mi smo se pripremili, imamo dosta projektne dokumentacije. To. I vezano za te projekte, oni su... To je kad se neko spremi i ne iznenadi ga da će imati pismeni zadatak, a on je učio. A ti projekti su važni za ne samo Pirot, nego i za Srbiju. I možda je dobra okolnost što će ministri koji će biti u mandatu godinu i po dana tragati za spremnim projektima. A mi ćemo te spremne projekte ponuditi. Tako da, ko malo bolje sagleda ove moje reči, verovatno... I ja mislim, nadam se, će tako biti, da će projekti iz Pirota biti na mnogim ministarskim stolovima u prvom planu. Jer, ponavljam, ako imate godinu i po dana da pokažete rezultat, nemate vremena da spremate projektnu dokumentaciju, da osmišljavate mnogo neke zadatke, nego će se gledati spremne projekte, a mi ih imamo. Ako sam vas dobro razumeo, vi se niste uplašili pod navodnicama toga da je skraćen termin za izbore, jer ste spremni da izađete na površinu i pokažete šta Pirotu treba. Pa ne, mi radimo onako kako smo se spremali. Imamo projektnu dokumentaciju, pripremamo dobar budžet, razgovarat ćemo sa ministarstvima o tome šta može da svako od ministarstva pomogne gradu dodatno, mada već imamo veliku podršku. To ne smemo da zaboravimo ni kroz renoviranje regionalnih puteva, ni kroz obnovu škola i bolnica i kroz mnoge druge stvari koje država ovde pomaže. Aleksandar Vučić je najavio, što je ranije jedno vreme pokušao, ja sećam, to mi malo liči ili ne liči na onu sablju i tako dalje, najavio borbu, ogorčanu borbu, jaku borbu sa mafijom i tako dalje. Pirot nije u tim nekim relacijama, ali treba biti spreman na sve. Pa da bi se ljudi sigurno osjećali, da bi se investitori sigurno osjećali, permanentna borba države protiv kriminala je neophodna i to je naravno cilj svake vlade. Ovo je možda izazvano nekim događajima u poslednje vreme i zato je i apostrofirano. Inače, to je sigurno cilj koji stalno je na agendi bilo koje vlade. Dakle, sve ovo što se juče dogodilo, da tako kažem, u tom paketu vaših utisaka koje ste doneli u Pirot, vi ste zadovoljni onim što ste čuli, videli i na neki način pogledali u ono što dolazi? Ja jesam, dakle, i atmosferom i energijom i rešenošću da, pre svega od strane predsednika Srbije i njegovih najbližih saradnika i sutra onih ljudi koji će biti ministri, da Srbija ide napred. Vi poznajete dosta gradonačelnika, sa mnogima sarađujete u različitim institucijama. Kako ste komentarisali taj detalj koji je on rekao da je smenjeno 50 gradonačelnika ili predsednika opšte? Pa nije rečeno da je smenjeno 50 gradonačelnika, da su novi ljudi. Dobro, ajde, da su novi ljudi na pozicijama koji mogu... Ali ne dolaze novi ljudi? Pa nisu ovi, pazite, nisu ovih 50 skrajnuti u stranu, znači stranka, poput Srpske napredne stranke, se ne odriče tako lako ljudi. Oni su raspoređeni na neke druge funkcije, neki su već možda i sami tražili, kao što je, na primer, ajde da kažem, predsednik Ćuprije je hteo da bude poslanik, pa je sad predsednik Skupštine Ćuprije, dakle, on nije smenjen čovjek, nego je promenjena njegova funkcija i uloga, došao je neko drugi, tako da unešena je neka nova krv, data je šansa novim ljudima,
i naravno nijednog se nismo odrekli kao stranka, što je poseban kvalitet, čini mi se, ali kao što je i Vučić rekao, retko koja stranka je to učinila takvu reformu da dobije poverenje građana, a da ipak promeni nekih 50% predsednika opštine i gradonačelnika. I za kraj ovog dela razgovora, pitaću vas, obično ti skupovi, kada se okupe ljudi koji su veoma značajni u politici, u ekonomiji jedne zemlje, ja sam vas uvek pitao i ranije i sad, da li ste iskoristili neku priliku da u kolarima sa nekim nešto porazgovarate, rekli ste velika gomila projekata na stolu, da li ima nešto ekskluzivno što je naše Pirotsko samo? Pa ne, juče nije bila prilika za to, je bila prilika... tema da se razgovara o koalicijnim partnerima i o budućim ministrima. Kada bude izabrana vlada... Dobro, dok ste čekali početak, viđate se, pozdravljate se... Kada bude izabrana vlada, razgovarat ćemo o tome. Naravno, pitamo se kako ste, šta radite, šta očekujete, to je šta ima novo, to je potpuno normalno.